Na proputovanju kroz vaš mali grad zastao sam da duša proceni šta je veće bilo. Uspon ili pad? Šta je život prema uspomeni? Svirao sam tada neki teški mol i pevao o životu, zatim o samoći što se pretvara u bol, kada nemam kome da se vratim. Bacio sam pogled u duboki mrak i video kako tamo plače jedna mlada žena. Suzom daje znak da joj moje reči nešto znače. Čekao sam kad ću opet u vaš kraj, ali me život poštedeo nije. Među vama, tu je opet žena ta, opet plače, ali sada krije. Prepoznala te je duše moje glad i bez tebe dosta mi je tuge, ja sam putnik samo kroz vaš mali grad. Tebe pamtim, a pevam za druge.